I dobrodošli u moj novi video. Imao sam već par starih videa gdje sam prikazao koji je postupak za zamenu plafonjera, lustera novim ovim LED plafonjerama, ali evo u ovom videu ću da prikažem bukvalno kompletan postupak u realnom vremenu. Nije ništa skraćeno, bukvalno vam treba ovoliko vremena koliko ćete sad vidjeti na ovom snimku. Kada zateknete situaciju da ima stari luster, tu je potrebno skinuti luster, naravno. To radite tako što oslobodite žici iz ove kleme. Tu imate dve žice, apsolutno nebitno koja gdje ide, jedna je faza, jedna nula, to je cijela filozofija. Skinete luster sa ove kuke u plafonu i naravno morate skinuti kuku, jer ako ne skinete kuku, nećete moći da stavite plafonjeru. Inače, plafonjeri dosta smetaju ove stare kleme, ali ovo je baš velika klema i meni će malo smetati, jer imate, sad su se pojavile i plafonjere koje nemaju onaj driver ili trafo koji je odvojen, nego je bukvalno u sklopu plafonjere, kao što je na ove koje su ljudi ovdje kupili. Tu će malo smetati ako je klema od onih starih debljih klemi, da kažem. Oni nisu htjeli da menjaju klemu, klema je u suštini i dobra, šafovi nisu zapekli, tako da malo sam se samo namučio dok sam to namontirao, ali evo sad vidite taj ceo postupak. Sad uzmete plafonjeru, skinete onaj lim, to je dva bočna šafa koja pričvršćuju lim za koji se inače drži plafonjera. To lepo sve odšrafite sa plafonjere. Vodite računa, šafovi su mali da vam ih neko pričuva. I kad skinete taj lim, potrebno je da obeležite na plafonu dve rupe za dva tipla. To je cela filozofija. Ja lično vam savjetujem da ako kupujete ove LED plafonjere, da generalno kupujete ove okrugle, su mnogo lakše za samu montažu, nema da gledate da li su ćoškovi onih kockastih plafonjera u paraleli sa zidovima. One mogu dosta da zadaju glavu bolje kad su kockaste. Možda na oko deluje da je dobro, a onda kad siđete vidite da nije dobro, pa treba opet da razbušujete, da opet to radite, a okrugle su generalno mnogo lakše jer ne pazite na nikakav ugao. Kada obeležite dve rupe, bušite udarnom bušalicom. Konkretno vam savjetujem da bušite sa manjom rupom tipa četvorkom ili peticom, ako recimo stavljate tipa šesticu, zato što zidovi, to jest plafoni, mogu da se malter dosta raspada i da ne može da ako bušite recimo šesticom burgijom i hoćete staviti šesticu tipli, ono bukvalno kao napravi rupu kao da je za osmicu, jer malter može da je dosta nezgodno. Pošto se to generalno kraće bušenje, bukvalno dve male rupe brzinske, nema potrebe tu nešto sada da razvlačite usisivače, na drugo uzmite neki lavor kao i ja, gde će da pada ta sitna prašina da ne bi pravili lom po stanu. I sada stavite ovako dva tipla. Ja koristim ukucavajući tiple jer su mnogo lakši. Bukvalno stavite ove šafove u tiplove i nakucate šrafcigerom i čekićem. Desi se, kao što sam rekao, nekad, to ćete vidjeti na sljedećoj plafonjeri, da se desi da i prilikom ukucavanja se razruni taj malter. Kad je loš malter, onda može da bude stvarno problem. Tako da pre uopšte upuštanja u ovakav posao obezbedite nekoliko vrste tiplova. Čisto da imate klasičan, da imate malo neki, ako treba, na primjer onaj Fisherov skuplji tipl koji se širi kao dizelice žaba za automobile, on je recimo dobar kada se malter runi, znači sa njim ćete lakše to da uradite. Znači ili u startu kupite tako neki bolji tipli ili kupite jedne i druge pa da po potrebi menjate.
I da napomenem, kad našafite plafonjeru, pre nego što je montirate gore za ovaj držač, obavezno proverite na prekidaču da li svetli, da se ne desi da vi to lepo sve spakujete i kad pritisnete da ona ne svetli i onda sve mora da skidate, opet vidite da ste pogrešili. Mada tu greške nema, bilo koju žicu uopšte ne gledate koja gde ide. Nije bitno da li ide levo ili desno, da li ide na nuli ili na fazi, to apsolutno nije bitno. Ali se desi nekada, pošto tu budu stare kleme, pa se desi da vi nekad uhvatite izolaciju kabla umjesto samo žicu i ne prenese se, ne provede se struja kroz provodnik prema plafonjeri i onda vi to sad izgubite vreme tu, a nije baš lako namontirati ovo skroz ovako kad je malo višlje. Znači malo se tu treba malo da kažemo i veštine i može da bude nekad i naporno i vi to sad na primjer sve namontirate i pritisnete na prekidač i ona ne svetli. To je najgora varijanta. Uvek idite sa varijantom da proverite pa da onda namontirate na nosač. I evo sad test i evo vidite da to funkcioniše. To je to što se tiče ove plafonjere, sada idemo na drugu. Tako. Evo u drugoj sobi, isto vi prvo proverite obavezno struju kao što sam ja ovdje, da vidite da li ima struja u postojećoj sjelici ili lusteru. Ugasite to da bi, kad krenete da radite, da bi bili sigurni da struja nema u klemi. Sad ja sam malo možda iskusniji, ja ne koristim nikakve ni rukavice, niti bilo koju zaštitu, niti isključujem osigurač, ali vama bih savjetovao da eventualno isključite i osigurač za sjelice. Evo ovako kad je tako malo nezgodno, kad ne mogu baš rukom da držim klemu kao na prošloj, uzmem lepo klešta, pa kleštima držim klemu dokle odšrafim ove kablove koji idu prema lusteru. To se šrafi, skine se luster. Generalno skidanje lustera nije neki veliki problem. Sada skidanje ove luster kuke. Proverite naravno vizualno klemu. Ja konkretno bih vam savjetovao da, iako krenete negdje da radite kod nekog drugoga ovo ili kod sebe, nebitno, da kupite i one brze spojke koje ima sada po prodavnicama, skinete ovu klemu, namontirate brzu spojku i mnogo će lakše da bude u budućnosti kad nešto menjate. Znači nema šrafljenja, nema ničega, samo imate klik-lak kao prekidač koji uhvati i otpusti provodnik. I mnogo je lakše za montažu. Meni ovdje to nije trebalo, ljudi nisu htjeli da to kupujem, tako da mogu i bez toga, ali za sebe kad bi radio uvijek bi stavio te brze kleme jer je mnogo lakše za buduće skidanje i vraćanje plafonjera ili drajvera kad crkne ili bilo šta, transformatora. Idemo naravno na bušenje rupe. Znači, bukvalno isti postupak kao malo pre. Mislim, vidite koliko je lako sad ova rupa, bukvalno je propala burgija. Automatski znam da je tu malter, da kažemo, neki bi rekli, ne znam, poston ili već kako ga zovu, ja ne razumijem se toliko u maltere, ali se runi. Znači vidi se da čim lako mnogo prolazi burgija, znači nije baš kvalitetan malter,
treba se na vreme psihički pripremiti za moguće probleme. I ja ću da ih imam bukvalno na toj desnoj rupi na snimku. Sa moje strane bila to leva, ali vama je desna. Znači ovaj tipli upao, ovaj tipli kad stavljao vidio sam da baš lagano ide. I to sam, znači manjom burgijom sam bušio sam 5 burgijom, stavio sam 6 tipli i opet lagano ulazi. I ja sad kad tako lagano ulazi, ja probam da li neće možda šraf kad ga nategnem u tipli da malo raširi da to zadrži, jer generalno ne drži neku pretešku stvar da bi se sad mislio mnogo, jer ako on uhvati onako solidno, nema tu razmišljanja, to je okej. Ali ovdje u ovom slučaju mi se činilo kao da hoće, pa kad sam počeo da ga zakucavam sa šrafcigerom i sa čekićem, on je bukvalno počeo da ispada, evo i sam je već ispada. Ali ja opet rešim da probam da ga fiksiram, ako proba ovaj šraf da ga raširi, ali to neće da se desi, kao što ćete da vidite. Sad kao učinilo mi se da jeste, kad sam ovaj drugi fiksirao, on je bukvalno ispao. Evo, vidite. Ali ovaj drugi je bio dobar, tako da sam odlučio da ovaj ipak izvadim, da skinem, jer vidi se da ne drži. Pa sam stavio širi tipli. I sa njim je opet počelo da se još više raširuje ova rupa i da se još više runi. Ali sam lagano išao da ga lagano šrafim, uzeo sam malo duži šraf, da to više upadne unutra. I uspeo sam da ga pritegnem. Za tu konkretnu priliku su bolji oni Fisher tiplovi koji su kao žaba, koji se šire, sa njima nema greške. Jesu oni skuplji do duše, ne kažem, sad probate prvo ovim jeftinim, pa ako baš ne može koristiti taj skuplji. Jer ovo bukvalno nema nikakvu težinu, ova plafonjera nema ni 200-300 grama, ja mislim. I kad to lepo stegnete, stavljate plafonjeru. Sve u svemu, teo sam uopšte ovim snimkom da vam pokažem i koliko to traje. Eto vidite, ovo je bukvalno, znači možda 1 minut da je nešto baš izbačeno, da ne bi video bio predug, u smislu, jer vi kao gledalci nećete da gledate dugačke videe, ja to razumem, ali je bukvalno možda nešto vrlo malo odsečeno, što je nebitno, bukvalno da ne gledate statičnu sliku dok ja nešto tražim tamo, ali to je bukvalno, eto, 15 do 20 minuta montaža za 2 plafonjere. Naravno, proba kao i uvek što sam rekao. I kad se proba, vraća se nazad. To jest, pakuje se. I ovdje će naravno da mi smeta ova ogromna klema. Vi sad ne vidite koliko je to baš klema, ali baš od onih većih klema. Jer plafonjera ova je namenjena da ide bukvalno uz plafon i sada ovoga malo tu odguruje, malo dođe i baš problematično što su baš ne trebali su da naprave neki dizajn, da ostave u sredini neki mali prostor za tako te kleme i brze spojke, ali ovako bukvalno je plafonjera pritiska klemu uz plafon. Ovi bočni šafovi isto mogu da budu solidan problem. Na ovoj generalno su ok, ali na nekima je dosta problematično da se zašafi. Tako da kad kupujete plafonjeru, nemoj da uzmete baš one najobičnije i najjeftinije. Dajte 200 dinara više, bit će vam lakše. Hvala na gledanju i vidimo se u sljedećem videu.